Vremenski uslovi su odložili setvu. Međutim, kiše su prestale, temperature porasle i zemlja se isušila. S obzirom da je temperatura zemlje prešla 8 stepeni, može da se seje i kukuruz. U Sremu su ove nedelje traktori izašli na njive. Mi smo posetili Pavla Nenadovića iz Vognja, koji na parceli od 44 hektara spremao zemlju, bacao đubrivo i sejao kukuruz. Ukupno Pavel obrađuje 400 hektara zemlje, od toga pola pšenica, a pola kukuruz. Pa dosta dobri uslovi, vremenske prilike, što kaže, držale su nas sve do sredine aprila ove godine, ništa se na njivi nije moglo uraditi. Od 15. aprila, maltene, danonoćno se radi, završena je priprema, upotrebljeno je đubrivo na svakoj parceli gdje će kukuruz predusebiti. Urađena je priprema, oprskana je pšenica i krećemo u setvu. Većinom su sve FAO grupe 300 i 400 i nešto malo rane 500 grupe i to je nešto vrlo malo, možda neki 20 jutara. Da li ste zakasnili sa setvom s obzirom na vreme i na FAO grupu koje sete? Pa to ćemo tek videti krajem godine, da li je, kad je bilo najbolje vreme za setvu. Ono što me, što kaže, daje snage, nije se ranije moglo. 2010. godine završio sam setvu 29. maja i taj kukuruz je bio najbolji, preko 13 tona po hektaru. Prošle godine, kad god sam sejao i početkom, krajem marta i početkom aprila i krajem aprila, nijedan nije valjao. Dakle, Pavle smatra da bi trebalo pratiti vreme, a ne kalendar. Prošle godine nijedan kukuruz mu nije rodio, bez obzira na vreme setve. Nada se da će ove godine biti bolje. 500 jutara kukuruza umjesto 3000 tona očekivanog prinosa, što je već 10-godišnji prosek, izvuklo se svega 600 tona na 500 jutara. Znači 1200 kg po jutru ili 2 tone po hektaru. Od 500 jutara na 200 jutara baš ništa nije, nula prinosa, 50 kila, to se ne može ni računati da je neki prinos. Ali opet niste odustali, sejete kukuruz jednako kao i prošle godine, je li tako? Pa naravno, jedna godina nije merilo. U posljednjih 10 godina prinos vrtio tu nekde oko 5,5 tona po jutru ili 10 tona. I 6 tona je maltene višegodišnji prosek po jutru, 11 tona po hektaru. Pavle obrađuje dosta zemlje. Kada dođe setva, danonoćno su na njivi. Nekada i ceo dan ostane u traktoru. Posao je naporan, ali mora da se obavi u roku. Da ne bi kasnio i da bi uštedeo, Pavle sebi olakšao njivske poslove uvođenjem navigacije. I kada sprema zemlju, kada baca đubrivo i kada seje, mašina sama radi. Zapravo, traktor se kreće po zadatim putanjama, nema preklapanja, a Pavle može da obavi telefonske razgovore ili da pročita novine. Kad sam čuo prvi put za navigaciju, gledao sam, razmišljao sam. Osnovni model sam kupio pre 2,5 godine, gde ja navodim traktor sa volanom, on pokazuje. I to je podiglo prihranu pšenice. Prosto bilo je jednostavno nemoguće prihranjivati pšenicu noću. Uvek smo radili sa markirima, 3-4 čoveka su označavali onom rukovodcu traktoru gde treba da prođe, da uhvati neki pravac. Kad je došla navigacija, znači, znali smo i do ponoći da bacavamo. Dalje magla, dalje prljavo staklo traktora, prašina, prosto ništa ne smeta. Jednostavno gleda se u monitor i on lepo navodi i kaže koliko santimetra levo i desno. Tu su brzine rada veoma visoke, od 10 do 15 km. Čak jedne godine sejali smo pšenicu sa 17 km na sat. 6 metara, ta brzina, to nema oka i nema ruke koja može da uklopi, da bude malte ne 15 cm sastav između redova pšenice. Pavle se uvek vodi onim da nije bitno koliko je nešto skupo, nego koliko je isplativo. Jedan ovakav uređaj Pavle je, kako kaže, isplatio za godinu dana. Savremena tehnologija mu štedi vreme, gorivo, seme i đubrivo. I što je njemu najbitnije, lakše se obavlja posao. Ja priznajem da sam zaljubljenik u tehniku. Zaljubljenik sam u zemlju i volim da to na njivi izgleda fenomenalno, prelepo. Kaže, njiva može samo jednom biti lepa, ne može dva put. Znači, od prve do zadnje operacije maksimalno se posvećujem poslu. Kad se uzme, koliko je, 400, ja obrađujem oko 400 hektara zemlje, ako 10% ne pravim preklop koji bi pravio sa razrivačom, to je 40 hektara. Za 40 hektara da ja razrijem, meni treba negde od 800 do 1000 litara goriva.
Ja ću em potrošiti gorivo, em neću stići drugome usluge da uradim i to se kad se računa šta sve dođe do se vrlo jasne cifre koja se kaže da se to vrlo brzo isplati. S druge strane, ja u traktoru sa autopilotom provodim, 2011. proveo sam 23 sata, nisam izlazio. U cugu, od 6 ujutru, od 7 ujutru do sljedećeg jutra do 6 sati. Toliko sam bio umoran kad sam završio tu parcelu, žurio sam zbog vremenskih prilika, javili su kišu, morao sam sat vremena da odmorim na njivi da bi mogao traktor da dotra. Tu je isto bilo posejano sa preciznošću sastavljene pšenice red do reda, kao kukuruz što sastavljam. I ta pšenica je izuzetno dobro rodila. Uobičajen, ovo je sastavljen red do reda, ako bi sejao ručno, računao sam da bi preklopio 14 hektara. 14 hektara po 250 kg pšenice, može se izračunati koliko je to semena utrošeno, to je otprilike, koliko sam je računao, nekde blizu 2000 evra, samo u semenu. Ako ne računamo, koliko će na tom delu smanjiti se prinos pšenice, jer je dosta gušći i tu je podložniji bolestima i svim ostalim. S druge strane, autopilot, pošto je sejačica ostavlja stalne tragove, razmerena prskalica mi je od 18 metara, ostavljam stalne tragove, nemam preklopa, nikad prskam. I to je ušteda na hemiji. Precizna setva donosi i veći prinos. Biljka voli da ima prostor, ali ako ga je previše, bit će korova. Kod setve kukuruza nema preklapanja, brazde su prave i što je najbitnije, radit će se dan i noć da bi se stiglo. A Pavle najviše voli da je na njivi i to je preneo i na naslednike. Sina Mitra smo snimali kada je bio na plastičnom traktoru, kada je bio mali, a evo danas vozi i veliki traktor. Uskoro će odmeniti oca u radovima. I to je, kako kaže Pavle, njegovo najveće bogatstvo. Velika i složna porodica, najsrećnija kada stvara.